Zdravo svima! Sad ću da vam predstavim jednog mog novog prijatelja kog sam slučajno upoznao dok sam imao probleme sa kolima u selu Deonici. Sam se izgubio u jednom delu pored groblja, hteo sam da idem trećim putem, ali je bilo veliko blato i tu sam se zaglibio. Ja sam išao kroz polja, kroz kukuruze, imao sam oko 5 kg blato na jednoj patiki i 5 kg na drugoj. Mnogo sam bio zabrinut šta ću i kako ću, kola su mi ostala tamo, znači pored jedne reke, nisam mogu da mrdnem. I bio sam mnogo zabrinut kako ću da rešim tu situaciju u kojoj sam upao, jer sam bio optimista, nadao sam se da ću lako da nađem preći put iz Deonice do Štipljanskog puta i onda je bliže da dođem u moje selo. I onda sam vidio jedan traktor, kad sam došao na asfalt pešice, vidio sam jedan traktor i rekao, ovaj čovjek ima traktor i siđe tu blizu, tu uz njegovu kuću gde je traktor i vidim njega radi nešto po dvorištu. I ja sam ga zamolio, objasnio sam mu šta se desilo, a ovaj čovjek je odmah bez razmišljenja, iako me ne poznaje ili šta znam, ko sam, šta sam, bez razmišljenja rekao, pomoći ću ti, nemoj da brineš, i odmah je pošao svojim traktorom i uz veliku muku mi je isčupao iz blata. Ja sam u jednom trenutku mislio i ovaj čovjek će da se zaglibi jer je blato bilo mnogo veliko, onaj put uzbrdo kad se skrenuo u njivu, baš sam se zabrinuo bio. Yeah. Ali me oduševio, on je stvarno čovjek, nije što je tu, nego majstor si, znači rado se, ti si doktor za traktor. Ti ono šta si izveo, kako si, koliko puta pukla sajla ono šta puklo? Dva, tri puta je pucao, ne može da izvuče se. Znači, kola su tamo negde u tom pravcu. Ja sam ovde. Tražim put. Znači, ovo je noćna mora. Da mi neko priču, ne bi mu verovao. Sam najbol. Sve sam, znači, mokar. Kukuruz. Trava, blato, tako mi treba kad sam glup, htio sam da pre dođem kući da vidim šta je sa kučetom. Međutim, eto, mislim da bude brže, ispalo sporije. Jo, evo ga napokon put, jeba. Znači, ljudi, ovo sad ćete da vidite. Znači, ja sam se zaglibio kolima na nepoznatom putu u selo Vinorača. Deonica. I sad idem, znači, ovde tražim, naš sam asfalt, posle pola sata kroz njive, kroz kukuruz, naš sam asfalt, i vidim traktor. I zovem ovde i vidim ovog čoveka. I ovaj čovek se zove... Radost. I on mi priča, kako me Bog poslao i on ima problem sa kičmom godinama. Znači, ovo kad budem objavio, ja ne znam da će neko da mi veruje, nisam snimio kukuruze i strniku koju sam prošao 2 metra, došlo mi bilo da plačem. Ne poznajem put. Prvo sam se tu zaglibio, pa nisam mogu da idem unazad, preko da idem unazad. A bolje da sam bio uporan da se nekako vratim, ali nije imalo šanse. Vam ću ti. Da, gde si se zaglibio? Tamo. I onda sam tu sišao. I rekao, sad, super, idem izbrdo, ću da dođem do asfalta. Kak je asfalt, došao sam do reku, mislio sam da ću da se udavim. Bio sam toliko nemoćan da mi je došlo da plačem. Znači, osetio sam se nemoćno. A rekao, idem izbrdo, neću se zaglibim. Znaš, neću se zaglibim izbrdo. Za tako vreme ne mrda se od nenasipani put. Pa. Sad sam zapamtio knjigu, mogu da napišem upozorenje drugima. Imao ja bi umrlo mnogo veliko. Slušaj, rado slušaj. Ja ne grešim, gledaj, sam pratiš, sam ono pratiš, ne odaljavaš u selu, ako će da ideš. Pa znaš, ne poznajem teren, ne poznajem teren, ja sam mislio ovaj put će me dovede do asfalta. Pa znaš koliko si blizu do asfalta, ali nisi mogao kada si biješ na gore, a ne na dole. Da. E, tu sam upao, rekao, lele, majko,
Sam sam. Uveo sam u ipilici u kola dva džakčeta. A nisi sišao van dol levo, nisi? Nisam, pravo, pravo. Na niže niz brdo. Pa nije baš blizu, gledaj ti to bre, ej. Gledaj ti gde sam tako tišao. Pa kad će da vidiš gde ću te ja izvučen, gledaj. Ne moj za... Svako blizu. Jo, majko moja. Taj put ide, evo je put, onda je put i jete ga tu, ovo. Opet. Kako si ti išao sa kola ovde, to mi? Nizbrdo, znaš. Prije pravo ulici i ovaj... Svaka ti čas. Svaka ti čas. Pa pitao sam tebe za koze. Pitao sam te za koze. Pitao sam. Hoće njima da gi vidim. Da gi slikam, da gi slikam. Obrve. Kad se čupamo iz buku, pa ćemo lako. Dale, slušaj. Kad mogu. Meni je bila nada što sam imao nadu da ću da idem na asfalt. Ha, hoće. Ono, naišao sam u reku, bro. Išao si u krug. Valilo ti još 500 metra do asfalt. Pa čekaj, koji drugi put ima? Ima tu put i što izlazi gore. Nisam to ni vidio, nisam taj put ni vidio, verujem. Uloga smo živo. Ušto nisam neki znak. Koliki put, pogledaj. Ne vredi. Da ne vredi. Pa, e, znaš ti da u Švedsku svaki put ima biciklističku stazu i pešaci da se... I eskortirano. Da, da se saštite ljudi da ga neko ne ubije sa kola. A kod nas... Da dođu u dionicu. Cijelu okolinu, najšviri putem u Deolicu. A vidiš? A posle rata, prvo rađeno tu. Geometri radili prvo tu kod nas putevi. U Deolicu? Toga Čirok. Čiroki put, najšviri putem. Pa vidi koliki put. Nego to se ne održava. Da se možda ima iđu tvoja plava sa kola. Da. Da se ne vraćaš nazad. Da. Da se možda ima iđu dva traktora. Ne, nema to. To što je bilo, bilo je kad umro ti, to umrlo sve izgleda. A mnogi kukaju, ne valja ko. Pa čekaj, sa vajne zajmi. Pa najzaduženiji predsednik u istoriji Srbije, preko 10 milijarde evra, a pre njega Dačić uzeo 5 milijarde. Ovo prodata zemlja, ovo mi smo prodali unapred. Čekaj, sad ću ti imao kod unu farku gore, a muđe ti zađeš, nije to baš tako. Ne. E, tu sam negdje, osjećam da smo blizu. Da. Gledaj ti, brale moj. Zađe, vaj. Zasadio sam trven kukuruz. O, od ove kiše ima da rod, da se rasturi, a? Nisam oprskao na vreme, nema kad ne radiš nikde. Nema kad ne radiš nikde. To sam uzu njivu tu radim. Treba mu dam 70 evra. E, moj brale. Kad se na vreme vrati. Da. Daj će da bude. Ovo da ti zove. Viš? Crven. Da. Crven koren. Da. Kad samelješ belo brašno. Kaki to, koja to sorta pripučuje? Bale, to sam ja proizveo. Ej, to za prašivanje. Stoka više voli njega da jede. 27% ima hranjivo. A vidiš, proteini, bilan. Ima pored njivu. Ovde žut, ovde crven. Ovce ne diraju, žut idu onaj. Kako to lago, osjećaju hemiju, onaj. Pa sve prvo, ej, napravili su sad takve sorte da ne može bez hemiju. Da budem... Ja sam prizveo, ja ću da proizvodim za mene, ne da kupujem. Da. Teraju nas da budemo zavisni od svega. Kako? Od svega. Pored vlastan prošao, pa si sišu reku. Nisam vidio ništa, samo sam vidio reku i mislio sam da je to, da ne mogu dalje.
i kad sam prošao reku, onda sam više video da više nema put, nego njiva. Mogao si da izađeš, malo ti falilo, da izađeš na Štikljanski put. Ne, nemam pojma, nemam pojma. Koliko ti falilo, si uvatio li vade, posle tam nema blata. Tu sam se predao sam se tu. Predao sam se, rekao, gotovo. Hvala. Ti si teo preto, teo si dijer preto. Za lanište teo si dijer preto. Da. Eto, vidi. Ne izlazi, gde se vraćaš gore? Gde se vraćaš gore? Naslata. Da, a evo tam izlazi sa Štikljanski put. Uleba ti kuljujem, bro. Ale. Kako sam ja tu prošao, ja ne znam. Ja ne znam. Ovo ovdje da ite nego za tebe. Nema, kurac. Vuče blato. Nema, tu nema upravljača. Nema. Viš da ja držim s jednu ruku. Da. Znači ovdje ruku. Da će, možda mi da izađemo, da se ne zaklibimo zajedno, lebat. A? Daj me, još nije izdao. Bijem blokirat, ne gume koje. Da, dobre gume. Da. Znam žiška bale, nema tu. Čekaj, si na most prošao, si tu prošao pored toga? Ne, tu sam prošao, vidiš kako ide trak. Aha. Ne znam, gde je reka, lebat, gde sam otišao, bre? Ne znam šta je ovo. Terao si, ne znam dok si terao. Ne znam. A gde taj put što se mogu izađem? Na. Teško bi, žiško bi na rak. Da. Daći možda izađemo mi tu gledamo. Evo ovde sam izašao, činim se preko taj kukuru sam prešao i dole neki, ne znam. Kako dvikendi ću ti izašao, pa tu sam izašao u neku strniku, pa u detelinu, pa sam onda izašao na put. Ona je ostala levo, ja sam, da, kod dvikendicu malu jednu. Da. Jesam, ja, upravo sam. Kaži. Ja dok se setim koja vikendica, tačno mala jedna vikendica. Tu bi vali pe šest puta, pa kaže meni i majku narkomašku. Ne znam. Da li su svesni? Ja ću sad na taj, da njega vidio se sve razjebao jedno. I tako kada u ovako vreme, sad sam danas mišljao sam odmorio, da ovaj far skinem, da mu bijem dva gore, i imam ruku, ko će ti pokažem. Pravim je ovo i kada ovako drve, pravim. Da ne može da te udari, da. Ne. Ovo. Da gura na tamo. To je čisti put gde provadim. A, to? Da pravim bre, ono je za džubre. A, što seče ko? Za džubre u tovarivač. Da prećem u taj klip od prikolicu, imam kremlje. Vamo, vale, ti je tako. Laka ti praviš, ti voziš Land Rovera, vale. Gledaj, gde sam prošao. Grand Rover. E, ovde sam se plašio mnogo. E, tu kad sam prošao, tu mi nije bilo dobro. Rekao, ako se tu zaglibim, ću dostanem u kola dok ne osuši. Dok ne osuši. Ne, pali, nisi se zaglibio nas. Da nisi na most prošao, nisi. Ne, nisam vidio, nema most. Nema most, samo ovo, kako se zove. Evo ga. Grand Rover. Ja sam sišao tu dole. A kako se dobro tam si se obrnuo? Da, okrenuo sam preko reku. Da siđem ja da zakačim sajlu. Ajde. Siđi, ovo možda zakačim. Lava ti punim, vale, šta je ovo? Šta je ovo, vale? Gde sam prošao i kako sam prošao, ne znam. Radoslav,
čovjek se zove Radost. Znači, neverovatna stvar. Zna, znanje čovjek, ali nema šta. Super. Uf. Udari u nešto. I tako, ja sam eto sa njim pričao i on je rekao nije problem u leđima i ja sam za njega napravio čizme. Dok sam bio kod njega postoje uspešne intervencije vađenja auta iz velikog blata. Svratili smo kod njega, popio sam čaj, izmenio sam mu noge. Sada sam njemu napravio čizme po meri. Ja sam njih testirao s ovim tegom ovde, one mogu da izdrže bez problema 130 kg. Znači uvek testiram svake čizme, što je sigurno, sigurno. I on će sad te čizme da isproba, to sam njemu radio, znači to je za tebe Radost, to je evo ruka iz zahvalnosti, stvarno si mi pomogao. Nadam se da će i tebe čizme da koriste. Evo sad ću ja ti namestiti da sedneš ovde i da te čizme isprobamo. Da, da sedneš ovde da ih oboješ. Sedi tu, ja ću vidjeti s jedne strane. Ova, a te tu ovako idu? Da, sedi tu, ja ću da ti... Ne bi bio loše da izdoješ cipele. Da izdoješ cipele, da. Lakše da ste. Ovo. Ja sam ovde napisao, na ovoj čizmi sam napisao desna. Već tu piše desna. Tako, taj desna, ovo je leva. Ovo sam levu prouzao. Sad ću, da li sam ja to dobro napravio? Malo čarap ovako da se ne radi smutio. Sad će imao za kraj. Da. Pritari tu se naoče, ne vidim tu na blizu, ne vidim dobro da zašafi maticu. Evo ga. To, samo da silju što niže na dole. Da, niže. Da, što niže da legu. Popusti malo. Ti si jak si stego si leba ti poljubale. Da? Jak si. Ruku pa evo, ne vidite, da se čini. Ti si stego, ja vučem čizmu na dole, ne mrda. Kako je ruke kivengile? Mene. Ego, drago. Matam sam da ih ključio i ne trebaju. E, vidiš, ne može niže na dole. Probaj ti samo seti. Znači, zaviješ malo sluder ovde, da legneš na dole dole. Sada ova druga. To. Koliko ti trebalo da stigneš od deonice do mene? No, nije, značao sam po grad, nisam. I nisam zavirao. Da. Ajde sad ti sad povuči na dole. Tu kad legne, to je to. Na petu. Pa da, to na petu, da što više legne dole. A dobro, zategneš ono mora da ide. Jer znaš što, ljudi greše pa ih stave visoko, i onda ili su uske, i kad se spušta, kad se zakače za vise, onda se sunđeri cepaju. Jer tijelo ide dole, a sunđeri se zalepe za nogu i cepaju se sunđeri. Ovako, kad se spuste odmah dole, duže traju sunđeri, ne možda se oštete, znaš. Evo je sad, da li hoćeš da stavim prvo sa klupu, da legneš na klupu, ili ćeš odmah tako? Ma ne mogu, da se odbacim gore, meni rame... Če, onda klupu da stavimo. Okej, stavit ću klupu sad, čas. Samo ti ustani, ja ću do ovog. Da. Evo, ti možda sedneš ovde. Sedi ovde da ja mogu da prebačiš. Da. Stavit ćemo klopu čas. Jer prvi put je najtežo. Pa se jebalo ne znam ti još ko boli nije svojeno, boli me kečva me zajebao. Da. Ovo probamo da vidimo šta kako da. Prvi put je najteži,
zbog toga što je to nepoznat položaj za mozak. I mozak... Ne, to je da smeta ovo. Ma ima ljudi, uplaši se čuo. No, mene nije strano, mene nije strano, ovo je ti, bre. Ova ljudi kaže, ej, znaš, pa je okej, nije me strano uopšte. A ovi tvoji drugari, ono nešto dolaze u mene? Ajde, ti što na pijacu, ti što ne, pušti. Kako se on zove, Beše? Božo. Božo, on stvarno ima krivu kičku. On je dolazio kod mene, nije se najavio, ja nisam imao ni jedne čizme. Znači, a mnogo je... Bože, Neša, Neša. Da, Neša, Neša. On ovako, ne, ovako. E, jeste, malo niži čovek onako. A? Da, on. Ja nisam imao ni jedne čizme, vidi mi skrivljen čovek. Pa mi baš bi bilo neprijatno, će kaže gde ovaj neće da... A dolaze tu kod mene, kaže, vrate, nemam. Jer desi se, kad radim građevinu, da ne, nemam vreme da na taj čizme, a imam jedne moje. Naprimer, evo sad imam samo te jedne. Onda su zobi mnogi 24 cm za čoveka od 70-80 kg. Može i do 90-100 da izdrže. I sad, na primjer, neko naruči te čizme. I ja uzem, skinem sunđere, stavim nove sunđere i prodam te. A u poredi vidiš te kako slabije su od te. Pogledaj tvoje kako kuka debe jače. Ja sam napravio jače za tebe, jer opet, što je sigurno, sigurno. I onda, i sad on kad dolazi, ja nisam imao ni jedne čizme. Kažem da ti uzmem obim, da napravim, gledat ja im da dođeš. I on pa se više nije javio. A onaj što bio kod tebe... On kaže, to ti da vidi toga će napraviti, pa jes, ja znam to. Ja sam te drugačije da pravi, ne ovako. Ja ću ti dam sve mene što ti treba. Širina je 90, visina može da se štele do 2 metra. Ma znam nego, ja sam te da pravim ovo drugačije, da možda se upoje na nogu, cijelo da bude na nogu. Kao ono, kako se... Kao normalno, to čisto. Kao za skije, ono... Ne. Da. E, Radoslave, sad ti sedneš ovde, zajaši ovo. Aha. Desna noga ovde, levo ovde. Čekaj, ovako je? Da. Tu. I zakačeš, da. Eto. I sad drugu, ti sedneš na to. Upa! O. A će da vidimo tehnologiju. To. I je. Legneš, legneš to i prikrsti ovako ruke, slobodno tu. I za slobodnu glavu legni na to, eto, tako legniš. I ja ću da te prvo podignem pravo da se pripremimo, da vidimo kako se osjetiš. Kakav ti je pritisak? Ma da nije me pritisak, nego ću da vidim ja da je da. E, ovde ću ja da ti naštelim da uhvati to lepo kuke. Eto. Samo slobodno se ti opusti. Jer ti leži glava sa lepo naštelom visinu. Ruke slobodno preko grudi. Ili se drži za šipku tu, pored dole. Aha, dole? Bliže u svoj kukovi. U svoj kukovi vidjeti, eto tu. Aha. Eto. E, idemo polako. Ja neću da žurim, pošto prvi put. Nemoj se plašiš dok legne kuka, znaš. Aha. Koliko imaš kila? Wow. Koliko si težak? Stoji nešto. Stoji nešto. Ovako, opusti, legni glavu to, opusti, ti si se stegao sa ruke. Nabijam pritisak. Da, dobro, neću te opustiti skroz. Najbolje ruke kad staviš preko grudi, slobodno, opusti se. Vraćaj. Vraćaj, a? Oho. Če da odmorimo malo da se čekamo, a? Vrati, vrati. Ne možeš, zacrveno si se. Zacrveno si se. Davi. Pa davi svakaj video, jer nisi jeo kad si pošao. Možda nisu bila toliko nekoga. A vidiš, svakaj video. Da. Pritisak velik, pritiskam. Da, svakaj video mozak, jeste. Nije to, hej, znaš. Da, nije jednostavno uopšte. Treba da što kažeš, da se navikne nešto, dok se navikne čovjek, dok se navikne mozak i telo. Ja prvi put kad sam se zakačio, ja sam mislio da tonem u neki ponor. Mene je bilo strah, kao kad propadam negde, znači daj skine se brzo. No, ben me u stomaku udarao. Davi. Davi, da, svetisak. Da. Pa čašim. Da, ne. On je svestio se pas, koliko tebi, koliko tebi prija, nema žurba. Nema žurba, polako. Davi, ne se kušule, možeš da živiš što kažeš. Da, vidiš. Koliko gadno. Da, tvoja krv, unutrašnjost se menja.
tvoja celula trašna sad ide u drugi položaj. Dakle, ako davi na gušu, u njegu ne može. A znaš kako si se i zacrveno bio? A? Zacrvenilo ti se lice, bio si crven kao ta tvoja majica. Pa tu da kako bata za gušu. Uverano sam. Davi je, odmira. Pa priti se gledaš, stomak velik, težina. Koji ti žao. Koliko tačno imaš kilo? Pa ima preko 110, 115. 110, 115 kilo. Pa ja im gurno sipale. To ti nije od vazduha. Da ti bilo prke lava ti je da se davi. Nije ti tak te lažu od vazduha. Nego balen mogu sa viljušku. Ma jo. A? Ma krkaš dobro. A šta krkam? Jutro šta sam jeo? Šta kilo mesta. O. Da sam pobio pola kilo jogurt. To je moja, i mleko nije bitno. Dobro. I jedno kolače. Kažu ja sredinu ne jedem. Samo korpu. Aha, pa dobro. Jer žena baš i ne mesi najbolje. I onda sam korpu jedem, sredinu, jedu kučići. Pa dobro. A neću da jedem što mi smeta. Da, da, da. Znam da ne valja. Ne valja, ne valja. Diže ti se. Ja, mag, diže ti se. Diže ti se, vidu pravi. Pa praviš test u stomak. Da, da, da. Nije, nije dobro. Pa to je znaš ti kad si jeo zadnji put proju? Ali jedeš salatu. Proju kad si? Pa, moja žena pravi proju na moderan način, sa belo, bračno i malo ono. Ja volim one polje tanke, tvrde, ali to moja žena, ne znam, moram neka recept. Obećao mi neko što bio kod mene da mi da recept. Šta tu recept? Tu ide šolja, zejtin i prašak za pecivo i gotovo. Prašak za pecivo da se napravi da bude mekan. Razumeš? Znaš šta? Daju da se zvrne, ništa drugo. Moja pokojna... I za, šta, kiselu vodu, mesi. Moja pokojna baba je pravila tanku proju, znači tvrda ko kamen. Kad je jedeš, mora da ješ polako da ne polim ih zume, ali kad omekša usta, ona je ukusna, ne može da staneš, ne može da staneš, može da pojedeš celu tepsiju. Ajde sad, znam neko da umesim pogaču za bigerbonu. Nećemo se, ne verujem. To stari, stari ti recept je to, ne. To me otac rekao, što više treba teso da se mesi i što manje voda, može me glupo, ne znam, možda pješnjavaš koliko, ja možda, za kujnu, za sat vreme ručak može da bude gotovo. Eto. Šta hoćeš, znači nije bitno za spremanje. Šta god hoćeš, otvarimo, to kaže ja ona spremanje. Da, da. Nije problem, ona puši, rekao sam ne i gotovo. Aj, karakter. Ne može svako. Teško. Jaka druga. Će da probamo, ali ajde. Teško. Još jedna, ma. Još jedna, ma. Samo još. Znači, slobodno ruke stavi ovako, tu. I zatvori oči, utiši na nos, a duje na usta. I zatvori oči. I tako, taj pokuš će to pušti. Zatvori oči. Tako, to te smiruje. Znam ja to nego. To je kao kad si otišao ono, znaš, one seanse. Ne, ne, ovo pretiska i... Pa ako si skoro, ako si jeo skoro, onda ako ti puže ludac, može ti bude muka. Mora na prazan stomak, minimum 2 do 3 sata da prođe od ručka. Pa moj ček. Ti si jao? Ja jao, pa jao sam još u 3. O, pa prošlo je, to sad je super. Tako i treba. Ma ne, opet vidiš da... Sad će da bude lakše. Ne žurimo, idemo milimetar po milimetar. Okej. Pa cepaj ga vama gore, pa šta bude? Ako vas zajebava, zajebava, znači ne može. Veži se pleće. Slušaj, izvini, siđi da poveću još malo. Mnogo ti je blizu, mora još da na vam poveću. Siđi. Sad ću da vas stavim malo bolje. Da skrati, da ti glava bude što više tu, a tebi glava došla dobre, sad mora tu da bi bila bolja ravnoteža i da ti noge ne udare ovde, sad se deliš. A to ako stignemo da, ali da davim, ne vredi. Pa čim ti znaš kako da voziš tako da se... To nije mene strava, je. Možeš i mene strava neko što kažem ti. Ti mi mogu nogu, ti stavim ispod, eto, eto. To, da ti budu udarati, eto. Ruke ovako, tu. E, zatvori oči, pusti se, udiši na nas. Ajde, vidimo. Idemo postepeno, ne si kraj se ništa. Diši, moraš da dišeš. Ovo. E, sad ti se kičmo odmara već. Već te razdvaja.
na nos. To. Va, izdrži bar minut. Evo, prošlo je 10 sekundi, 20. To. To, da ti deluje. I opusti se. Opusti sve, svaki mišić opusti. Moraš da se predaš. Da se predaš tom istezanju. To. Opušti se ti, jer ti stegnu tu leđa. Nisam stegnu. Ne, ne, super. Ti se ne plašiš. Ti se ne plašiš, da. Super, super. Evo, brdo si se privikao. Malo davio mi ovo. A da. 110, 115 kilo. Da. A koliko si visok? O, jedan je brez. Jel te žuli u čizme? Jok. Znači, dobro. Wow. Ti kaži kad je dosta, te dižem. Dižem. Okej. I po stepenu, nećemo odmah da ustanemo, da prvo malo da ležiš ovako da ti se stabilizuje krvni pritisak. Ne valja za srce da se nago ustane. Da, da. Eto. Stabilno. Eto, ko polako, ne žurimo nigde. Uff. A ga nam bilo ovako i male, znaš kako? Pa da, pritisak. Evo, ja znam. Upan si, kada se vide. Istrošio si materijal za dva čoveka. E. Pa kako, 110. A nije pravio tata je. 115 kila. Ali ti i tata bio kupan. A da? Pa da. Baba bi bila... Imala ruke velike. Baba? A da. Znači na njoj... Osreba majka. Znači na njoj si povukao. Na Bresjani. Iz Bresje mi baba. Iz Bresje? A da. Vidio smo uspjeli na brzinu. Da, da, ne, super. Super, odmori se malo pa ćemo posle da prošetaš pa možeš još i dan. Da ti... Treći put će ti bude najbolje. Da se osjetio da ti deluje, da ti rasteže. Pazi, sa klupu je samo za početak dok se ne naripne čovjek. Ja svima preporučujem čizme, jer sa čizmama ljuljaš se kao klatno. I onda telo nađe samo tačku. Ima tu nešto. Zanim samo rame što sam izjebao dete u levemu pečku. Preturim se s figaro i izjebem rame da bolim. Eto, možda vrat. Če da probam, imam i ovu spravu. Ne, ne, ne. Za vrat. Rame sam izjebao, udario sam ga. Direktno u ramu imati. Cijela kevarna na rame. Povredio si nešto. Možda sklob, možda. Ko zna, možda ligamente. Snimao sam, sam ligamente. Sam dim kod roga u ovo vreda. Krušar. Ja sam čuo ti... Krušar. Umro. A ne, krušar ovaj. A, on živ. Živ. Zamenio ga sestri. Čičo naj ne radi više. Ja sam bio kad je bolila kičma. Ništa mi nije pomogao. Ja sam bio kod onog dedu iz krušara. Aha. Ništa. Ništa, bio sam nekoliko puta. Ovaj dobar bre... Pokojni Voja iz Kruševca bio dobar. Da. Ali umro. A ja znam, mnogi stvari terapeutke kaže, kako znaš? Pa znam šta mi smeta, znam kako treba da odradim da bi to lakše bilo. Da. Je li ti bolje sad? Evo sam dobro, ja. Spuštite. Sličemo! Sličemo! E, sad ćemo ovo da prošetamo, zbog srce. Ajde vamo da vidiš. U šetnju. Da. Na ping pong. Ajde, ajde, dobijemo neko. Ne možemo? Uf. A prvo bavajka. Koliko ti stavio rekom krvom na ovo? Sad i nisi tudi pred srednjom. Prvi put si bio srednjom na farmajcu. Ne, prvi put si bio, znaš šta? Pojede sve živi vam. Ne, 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 ne. Prvi put si bio u ovom, znaš. Pojede šetnju. Pa ne vrlo me da igra. Pa udajemo nekog kursu, da? Pa udajemo nekog kursu, da? Nisam ja nekog kursu znao. E! Pa što je isto društvo. Preporučio bih ti da probaš ovo, ne sad. Samo da probaš. Bolje kod mene probaj kad sam ja tu, nego kad si sam. Či, podigni mi samo ovo malo, molim. To mi drži samo malo i nisam. Eto. Da se okačim sam. Da, sad. To probamo. Bolje kod mene nego kad si sam. Levi, levi, kajš od ovog. E, od pojas. Zabrio sam od ovog. Znači, stani ovde. Znači, ti si jako ruke, hvatiš se ovde, šire, nemoj usko, ne valj usko da se nušti, kreš sa kuke. Hvatiš se šire i... Penjiš. Da. Da, da. Da, i ja sam tu.
Ja sam tu, ja te držim i ja mogu da pridržim dosta, znači, nema šta, tu sam ja. Da. Ja, kad si samo tu, nema šta da se sikra. Tenis se probamo. Da, ruke ispušti na dole, eto. To? Eto. Sikira. Mogu si još ti daš mnogo visi, ti si se bravo. Bravo, opa. Sad se hvatiš jednu ruku tu i ideš polako. To. Diši. To, eto. Oh. To je pravi. A. Opusti se s tobom. Opusti se. Lako. Lako. A ja ću mi držati. Drži se za moje ruke. Za moje ruke ću hvati. Aaaa. Oh. E, to je pravi efekt. To je pravi efekt. Uhvati se sa ruke o uši. E, te ugla, vidi koliko si kriv. Da se vidi to na kameru. Aaaa. Da si kriv. Čekaj da vidimo. Stoji tako. To, vidiš koliko ti je otišlo, bravo, uhvati se oko uši sa rukom. Sad ću da dođem da ti pomognem. To, vidiš, evo veća, opušti se. Ovako, eto, to, to, bravo, samo se opusti, to, bravo. Bravo. Odlično. E, sad idemo bočno, sad staviš mlak. To je malo. I sad ovako. Da izvučeš kiču bočno. To. Opusti se. To. Bravo. Bravo. E, sad rukama se uhvati ovde za ušivku. Tu. E, to. I vuči se. Vuči se sa ruke napred. Vuči se da se stegneš. Sa ruke. Vuči se. Ču, ču, ču. Tra, ta, ta. A se sad, sad se pusti. Sad se uhvati tamo za ove šivke i za dva. Uhvati se za te. To. I vuči se sa ruke. To! Ima da budeš kao lovo. To, to, super. Bravo. Aj sad, uhvati se sa ruke ovde, ovde od ozdobe. Aha. Eto, i ovde. Udahni na nos, pa kad duvaš vazduh, vuči se na dole, kao da hoće da se istekneš sam. Vuči se sa ruke na dole. To, vuči, vuči, to, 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 jako, jako, jako. To, eto, to. Ova kila se vlači. Wow. Pa, kičma se odmara samo u tom položaju kad visimo na opaku. 100% se kičma odmara kad visimo na opaku. Ti smeta majica, a? Ma jo, da li za buršu demu sliku pitaš? Da, da radiš. Dok se navikne. U grkvenu levu. Da. Okej, okay, uhvati se oko uši. To. Pa i sad, uhvatiš ovaj tek. Ovo. Tu uhvati tek. I samo ti prođem tehniku. Podigneš do ovde, pa spustiš i naglo ukočiš ruke do tebe. To, pa to. I onda ideš brzo. E tako. Tako. Da, da od ruke prinese, prinese se i metke da ti se ovdje steže kičma. Probaj, ljulje sa te. Eto. Eto, to. Bravo. Bravo, bravo, odlično. Ah, odlično. Neću više da se mučim. Težak si, nema potrebe da preteramo prvi put. Jer ćeš da se dižemo, idećeš. Ajde, dođi do ovamo, daj mi ruke, daj drugu. E, sad se uhvati ovde za ovo, kanap. Uhvati se, to, sa drugu, to. Ajde, uči, uči, uči. Sad si jednu ruku, uhvati se sve ruku, nemoj samo za kanap. Tako je, to. Uvijek se uhvatiš prvo za šipku, je to. E, sad klekni na kolena, nemoj naglo da ustaješ. Klekni na kolena zbog srce. Da? Klekni na kolena. Dobro, dobro. Pa kako nije, to je smiješ. Eto. Da. Pazi, ti ne moraš to da praviš, možeš direktno iza zida se penješ, ako ti vas. Klekni na kolena ovako. Klekni i stavi ruku na dlanu na dlan, evo ovako uzmi. A da, čelo dola? E tako, da. Na dlanu i stavi čelo na dlan. E tako. I diš. To je, to je, to li kao vive Kinezi. Da se odmori sad. Da se odmori srce od tog naglog, od nagle promene pritiska. To obavezno, to nema potrebe da žurimo, se ustajemo. Udišeš na nos, duvaš na usta, znači. To je pravilno disanje. Znači, na nos napuniš pluća, a izdahneš na usta. Vidiš, Vladosve, sa klupom je dobro prvi put da se proba da se navikne. Ali mnogo bolje dejstvo samo sa čizmama. Mnogo bolje. Mnogo jače dejstvo. Koliko
koliko ovo izdego mišići tijeli, tu tvrdi mišići. Ne, ne, vidi se da je počeo, vidi se da te bole leđa i skriven si. Da? Vidjet ćeš da si, sve si kriv, sve si kriv na vamo. I skriven si. Ovako, ovako? Da, ko banana, bro. Me tu, te tu sam mnogo umio, pa možda zbog toga sam... Ne, ja znam, sve si skriven, glava ti otišla vamo, čak nije ti glava pravo, nego si skriven, celo telo ti otišla ovako. Zrazu? Da. Če da vidiš na snima ko se ono sa zrbom. Zategu, zategu. E, zategu ti taj deo, ti zategu ti. Nešta ko? Da, da. A tu me bolelo, no stop boli i za to. Sedi, sedi dvore malo, sedi dvore malo. Skini. Gdje su greja sok? Te, a gdje volatno, gdje, gdje. Gdje su gdje pio sve, gdje sam kis, nisam došao peški, jer pa ne voda dođe peški, ve. Pa red, pa red, gdje red, vrde, a? E, evo, evo sam kese. E, znaš, E, majku sam... Donesam torbu, znači nego donesem torbu pratim. Da donesem nešto ne ide. Rado sam mi je dao ovu majicu jer moja bila skroz mokra. Po kisu sam bio kao miš i on mi dao svu majicu da se ne prekladim. Evo, oprao sam, vraćam majicu. Šta sam si kirač? Pa tako me učinio si mi stvarno, nemam reći. Ne. Pa ja bi jako mokra da dođem se da. Da. Bolilo me levo uvo dva dana poslano. Izgleda što sam otvarao prozor, bio sam znovi mokar i bolilo me uvo. I je bila hladna kiša nekako. Hladna kiša bila. Ma da. Pizme su ti dobre, ne žuljuju te za tvoj objem. A je li, sad bi bilo kad bi napravio, znači, istelo da bude dobro ovako, telo, telo rogo. Žuljalo bi ovdje ovaj deo, bio dano žuljalo bi. Aha. Da, vidiš da su tu zasečeni ispod kuke, da ima mesto, jer noga, vidiš kako na noga ide tu, aha, taj oblik, tu najviše žulja, to je pritisak, cijelo tijelo je tu. Aha. Tu je cijelo tijelo je tu. Jel, hoćeš da probaš vrat da istegneš sa babicom? Hoćeš da probaš i to da istegneš? Ajde, probam. Vrat ne koče, a pa smo me jebala. Da. Ajde. Trne mi ruke, to je najgore. E, to je odvrat. To je sam. A vrat, išao sam kod roga, imam sam uradi ovako. Stak. Tak. Da, da, da. I... E, tako ti ispuca vrat ovde prirodno. Niko ti nema vrće ništa, znači prirodno. Ovo se zove babica. Tako su babice lečile bebama, smaše vrat. Znaš da to sigurno? Da, znam da. Čuo si. E, na osnovu toga sam napravio uspravu. Če dođeš jednu čistu kesu tamo od prozor, evo, ovako ove kese bacimo, to je prljava kesa, to je između ubre, uđeš jednu čistu i staviš i ovdje ovaj silikon. Preko silikona stavimo sve duke. Če da ti pokažem prvo, jedan ćeš ti obrot, šta ti obrot? Ure, ja ne znam šta treba i kako. Nije to neka matematika. Pa je. Uđeš ovde, uđeš tu sa glavu i ovo staviš u usta i kad staviš u usta polako da šteluješ da legne ovde. To. Da. Pođeš malo napred i ovako se zategneš. Zategneš se koliko ti prija i opustiš se i čućeš kako vrat se razdvaja. To leči vrat. To je za vrat majka Jana. Stavi ovo. Sad ćemo da vidimo, ti si, imaš krupan vrat, vidjet ćemo da ti to, da treba da odaljimo, da ti nije blizu mnogo, da treba da razdvojimo tamo malo da naš nema. Da se pomerimo. E, sad ću pomerimo, sad čekaj, sad ću pomerimo. Sad ću, izađi. U stvari ne možeš, ne možeš. Sad da pomerimo, to, mora se naštele. Moja žena se tu isteže, ona da radi taj kancelarijski posao i mi u vrat koči, savije na glavu iz kompjuter i ima probleme sa vratom. Ali ona, znaš kako je uvežbala, ona visi cela, ona cela visi, ne stoji sa nogi, cela visi na dole, moja žena. A vremenom to stekne se osjećaj, znači ne može čovjek prvi put. Prvi put kad si visio sa čizme, pa ti je bilo teško. Da si vidio udario. A sad si visio bez klupu, vidiš kako to brzo se... Brzo se... Regeneriše. Da. Probaj, nasloni glavu tamo unazad. To, da legne, bravo. I to sad budeš tu. Bravo. To. Bravo. Dok malo nađeš, eto, da legne lepo, eto. Sad se uhvati se tu sa ruke, za to. I malo pođi napred. I sad se opustiš i ovako. Eto. Ujebem ti koliko ti krije vrat, nadam se ne. Hele, pođu. Vrat je otišao, brale, ovo ti rame za 5 cm nižu, ovo ti rame gore, ovo dole. Opusti ovo. Opusti to.
Diš, opusti se, opusti se, evo, opusti, mora se predaš, da sila istegne to, ne može da se povrediš, jer ti samo vertikalno znaš. To. Jer puklo nešto, si čuo da nešto ništa, mora se opustiš. Mora pukne sigurno. To. Eto, bravo, opušteno, to. Nešto ti u rame uvisno ovo dole. Da, čoveče, ti si skrivio, ti sve od tebe, rada se radiš ti puno. Ti puno radiš, ali... Nije puklo ništa, da, nisi se opustio, sad ćeš kako ja. Sad ćeš kako ja, samo da zamenimo kesu. Daj sad ovo. A zašto si postavio ovo podanje? Ne valja da budeš skroz izbačen ovo? Slušaj. Ovo? To služi da mi spadne iz usta. Jer babice su sa jednom rukom pridržavali bebu tu, a sa drugu ruku sa palac... Odišli. Da. I ja sam na osnovu toga to napravio. Znači, gledaj sad. Ali mora da se opustiš, da se predaš, ne možeš da se povrediš, svakom je napravljena konstitucija za svoje telo. Znači, nema možda... Tebi je, sad ću kao, levo rame ti otišlo ovako, tebi je ovako. Tako, evo ovako si ti. Ti nisi ovako, ti je ovako, jer ti sad se to ne vidi. A kad se zakačeš ovde, onda se vidi problem. Isto kad si se zakačeš sa ovo, kad si visio. Da. Jedna noga kraća, jedna druga. Da, u jednu stranu se otišao. Tu ti se, znači kako pršno ima, ne stoji ovako nego ti. To. Češ da probaš još jednu? Neću, okej. Idemo da ne umrtne. Da. To ćemo da smaknemo. Lako. Ko nije drugio, da je kupa torbu po ovih? Nije, to je kultoma kuća, ono što voli da cepa futbal, voli da pojede pa kuću i tako to. Pa tako to. Tako to? Pip pula. Ne, stako tebi. Pa da. Tako da staviš majicu ovde, majicu. Majicu. Hvala ti pa. Dao si mi, učinio si mi, sad ja... Da, pa li jes. Tako. Ja radim majicu na to. Thank you.